Tinin zubić. Mala Tina danas je neraspoložena. Ništa neće da jede. Stalno nešto kenjka, zakera i zanoveta. Tijana, kaže joj mama, šta je s tobom? Danas je prosto nemoguća. Tina ćuti, neće ništa da kaže, ali mama vidi o čemu se radi. Malo posle pita svoju kćerkicu, jesi li vidjela belog mišića? Belog mišića? Čudi se Tina. Da, onog što donosi deci paricu za zubić. Paricu za zubić? Kad mama svom detetu končićem izvadi mlečni zub koji se klati, uveče staviš zub pod jastuk, beli miš dođe, uzme zubić i ostavi paru da sutra kupiš čokoladu. Za tog sam miša pitala. Tina ćuti, pa najzad progovara. Ako imaš konca, moj zubić se klati.